treba do vreme kad mine mesto. Okay. Ovdje ćemo vas malo i ubrzani snimak da vidite kako za 2 minute postao cijeli studio. Objed. Bukvalno. Bila sam na dijeti do momenta dok nisam ugledala ove pizze. Mama krenula mijenjati gume, bit će dobro ako ne bude morala mijenjati šofer šaju. Sada si igramo Kaladorta. Ajde. Irska. Al brate, pa ime! I responsible. Hoćete li da jedan od vas dvojice kaže koji crtež osvaja nagradu? Da odemo pod njega. Možeš otići pod njega. Idemo da radimo test intolerancije. To sam rekao što je bila poplava. E, da vam pokažem sad kako je ispala mina. Nego ga stavim malo da se ispraši. Jes, a muškarci su vas zavagli. Sam sve primjedne. Nisam uđe njih. Ko bi vaš žene puno pričao, ne? Juh. Pola 6 ujutro je, ljudi moji, ne znam tačno kako sam ustala. Mamica i ja poranule, idemo po Pavu. Došao nam je Pavica i on se jedan truckao u busu svu noć. Još sam se razbudila. Ćao, eno nam Pavice, stigao je. Evo, razbudila sam se. Zdravo, Pave, hajde okreni se u ovom. Aha! Jo, baš mora. Pavi se! Jako dolazimo na 2 dana, nosim perčinu jer treba do vreme kad mine me stvari, okay. Mine me paket. Pa pozdravi me! Dobro jutro! Evo mene u novoj sobi. Ovo je moj novi coffee corner. Tu ja nekad ovako sjednem pa čitam knjigu. Ma koga ja lažu, nevorim. Baš se lijepo uklopio u svom oktore, s tom frizurcom, majicom, lijepo ideš s bojama. E, ja Pavi opet zauzela pola kofera, ne mogu samo na laptop. To sam jel ja. Dobro, upravo se nije tako mali paket kako sam ja mislao. Ima ga. Ima ga. Okej, okay, ispalo mi je. Tu ćemo ovako, znači prelijepo. Ovo ću vam unboxat kasnije. S obzirom da duša u meni spava. Ćao ljudi, jedan jedini pokušaj imate da pogledajte šta radimo. Šta možemo mi raditi? Šta mi možemo raditi? Mislim da je to jako komplicirano, znači... Evo vam hintovi. Komentarima pogađajte šta radimo. Šalim se. Pa da me moram podići ljudi jer sidim na imitaciju, što mi dobra kosa. Gdje, gdje mi sad to, pa malo ovamo, pa to da vidim, a ti to da vidim gdje mi fali. I volim što je kamera postala ogledalo. Sam htjela sam više da sjedim na imitaciji klavira, pa sam čekam još da propadnem. Da, a ljudi, ja imam unutra neki prišt. Mene vam ova strana nosa toliko boli da ovo ne mogu pisati. Ne, ne, ne mogu ovako imam tako. Imam gno ispod. Raspadano se. Ali ova muzika u pozadini, jako je ugodno. Nako skoro sam opušten. Kad pomisli da je dan s njima završen, nije. Uselili smo se i ukuću. Evo nas, sad smo stigli da snimamo podcast, ovdje ćemo vas malo i ubrzani snimak da vidite kako za 2 minute postao cijeli studio, isto mali mrav smo izgledali što Pave kaže. Životom sam sapre znojila dok smo ovo sve postavili, ali inače, znate ti snimamo u domu penzioni. Preslatko. Ja se osjećam kao penzioner. Ja govori, Pave, ovdje mene ovdje primali, nego onaj, ovdje imaju super veliku salu i to mi je u Tuzli bilo najpraktičnije, s obzirom da je Ramazan, pa nismo nigdje išli, ostali smo ovdje, tako da, eto, sve smo postavili i sad čekamo prvog gosta pa da počnemo. Ja, mama, govori, vidi detalja, što imaju i šah i sve, ja sam vidjela tamo da imaju i ovaj sto da se igra bilijar, Pave, još malo jednu turu. Jednu turu, a ja ću dok vi... Imaju loptice da odigramo. Dok vi snimate podcast, ja ću... Sam čuješ Pavu tamo udaralo. Ne, ja ću trčat na ovom bicikli. Snimanje podcasta je završeno sad. Igram u šaha. U domu penzionera. Znači, ja za sad vodim. Amer gubi. Dobro, što mu topi pomoć. Ne, gledam što. Ja ovo nikad nisam što tebe prvi put. Ja sam jedini koji nikad nije igra šah, a moja sestra ga baš dobro zna igra. A ja jedino nemam strpljenja. Ja brzo gubim živice, bukvalno sam znači šta čekam odigraj taj put. 2000 years later. Dede, pomozimo. Pa evo. Zvone mene. To je tebi. Oj, jeste skonto. Pa da, nakon sat vremena bilo bi sramota da nije. Boga mi. Završili. Ja pobjedila! Nisi pobjedila, pobjedila se kad nema ništa ovdje. Kad bude šahmat. Pa nije što ostati od dva sada. Pobjedila sam, imam više figura nego on. Sam ja.
jedna burek i sirca, ovaj burek ovdje. Okay. Završili smo, ljudi, moje snimanje, evo nas sad došlo da jedemo. Na objed. Bukvalno, ali znači ja avnica koji ne čeka nikog. Supu snimili nismo jer smo bili životom pregledan, ja sam sad već došla sebi. Bila sam na dijeti do momenta dok nisam ugledala ove pitice, sad... Evo kam. Ovako ja izgleda moja dijeta. Ja imam cheat day. Ja vam se htjela da sam bila na emisiji, ali evo vrijeme mi ne dozvoljava. Gledaj sad odjednom kada kako sasjeće. Ja išla na emisiju iz ženskog ugla, poslije tog sam otišla za čas do bicica da sebi uzmem neki auto jer sad ide na event. U tom se spusti ovo, ne vrijeme, sva sreća, dođe vam mica po mene, evo svako da sam neko isključio prekidač, sve prestane. Pokazat ću sam sutra outfit, kad se obučem, sve sam uzela za nešto baby roza, tako da mi znači biti mnogo cute. Nadam se da ovo neću ponovo početi, u strašu. Mama krenula mijenjati gume, bit će dobro, ako ne bude morala mijenjati šofer šajru, znači u strašu. A few moments later. Ljudi moji, ja napravo bezurs, pogledajte kako je preslatka, životom vas držim, ali vi ste i dalje 30 jer je put haotičan. Mateja i ja krenuli do Banja Luke, s obzirom da danas radim jedan event za Nike Air Max, tako da uzbuđenjice, presuću se posao ovaj da bude toplo. Ali, joj, sve se trese, voz malo bolje. Da, jedino da asfaltiraju ovako put ispred mene, pošto ovdje prolaze samo kamioni, traktori, pa ćeš ti da voziš? E, ajde sad, Mateja je dao ideju da si igramo Kaladonta. Ajde. Da, nisam znala da ćemo da snimamo vlog da igramo Kaladonta. Hoćeš ti početi? Trebam neki reč. Hoćeš ti početi ili ja? E, da, ima ime. Vatromet. Vatromet. Etno. Narod. Odisej. Sam za svima govoriti imena. Nisi rekao da ne smijem. Ajde. Onda ako već smijemo, mada glupo pravo. Evo, okej, ne mora, odnos. Ostrvo. Voz. Voz. Ozare. Enigma. Ovo će trajati 100 godina. Ne, imam već samo ovo, hoću da zajedno. Ne, ne, nego ti i ja, ovo što si igramo će treba skupati. Ajde, mačeta. Tanjir. Iris. Pa, pet ime. Cvet, brate. Cvet, iris. A ime cvijeta. Regusna nesme, nemoj sam varat. Irska. A, brate, pa ime. Irresponsible. Ne, ja sam rekao smo da ne smiju imena, ajde onda. Deset. Irvas. Astronaut. Utoka. Kaladon. Bravo! Ja pobjedila! Sviđa mi se ova igra. Ajde, počne sad. Vole. Anegdota. Tata. Tarantula. Ola. Lama. Maleno. Nos. Osa. Sa... Sado malo. Sa... Hajde. Hajde. A to si rekao? Pa rekao, brad. Zobe, da. Naravučenije. Cava. Patronke. Etano. Oličenje. Ooo. Njegova. Njegova. Baza. Zavesti. Tiganj. Opa. Amina i kuhinje. Ovo sam baš u riješ malo uzela. Tiganj, ajde. Mislim da sam ovdje pobjedila. Jeeej! Ovaj Kaladon je top. Čekaj, ima sigurno. Baš je dobro ovaj igra. Malo mi je dosadla jer sam pobjeđen. Ima li još neka? Anja. Anja. Ne može Anja. Anjuška.
Ne može. E, ma, on bi izmislio, ova je varanje izmislio, znači osmislio je kako to funkcioniše. E, ljudi moji, Mateja i ja stigli u Banja Luku, ja našla up tempo packe, ali su u crnoj boji, nisu u bijeloj, sad nisam pametna šta da radim, da li da ih kupujem, da li da ih ne kupujem, na bara, bara sam. A ja imam, sam za Amsterdam, iskreno. A imam slobodno 2 sata i mislim da ako bude veliko... To je jako opasno, ako mi ne bude, jeste, ako ne budeš napravio da me bude zanimljivo, ja ću otići patike. Opasno je za karticu. Al, gledaj, Daki, znači prekul su, jako mi dobro stoje, ja me za njih kupujem, konačno. Osjećamo patike, da se bojimo patike. Neki krem, smeće njance, kod njeg ću izgledati. Pa ljudi, okvirili su mi patiku, znači pogledajte, preslačko. Svega, drago mi je što smo konačno na jednom live eventu, ja sam začula već sa Bakicom i Sergejem putem Instagram live-a i tu smo komentarsali da je zapravo i nama ovo prvi live event nakon cijelove situacije sa koronom i sve, tako da mi je drago da smo ovdje večera zajedno. Mi smo pričali oko toga ko će osvojiti nagradu za taj crtež. Hoćete li da jedan od vas dvojice kaže koji crtež osvaja nagradu? Da odemo po njegu? Možeš otići po njegu i reći. E, sad ćete vidjeti koji crtež osvaja nagradu. Je sigurno da da. Jeste? Jeste, jeste. Zelena je generalno ova boja ove godine koja je stvarno u trenu. Tako da to je ovaj crtež. Izvoli. Oni učestvuju u izradi samih patika, ili tu ipak urade zaposleni, oni se samo potpišu na kraju na to? Pa ne znam, meni to nekako zvuči kao da rade zaposleni. Dobro. Što vi mislite? Ne znam, već više je real priča da sami osobe izdaju patike, pravi dizajn, ali mislim da tu ono, cijela kompanija iza toga stoji. Wow, i ovdje ste sad cakli, sve pod svjetlima. Htjela sam samo da vam se javim, u Banja Luci smo završili, bilo divno na eventu, tako da sad Mateja i ja idemo nazvat kućici, idemo zato sam. Kako spava? Ne spava, veoma je budan jer vozi. Ja sutra upala 10 radim testom tolerancije jer se uporno pušem i nešto bi vrlo vjerovatno smijedao u hranj pa da vidimo šta bi to moglo da bude. Pa me bez ne zna kaže, u šta bi ovo ti ujutru stala ravnog stomaka do naveče ili ako da se u drugom mjesecu trudnoće, tako da idemo da vidimo šta bi moglo biti. Uglavnom testirat ću se na 300 namirnica pa ću vam javiti tu kako je prošlo. Sad kao što sam rekla idemo za Tuzlu, nema mi ništa draže nego poslije cijelog dana leću u svoj krevet. Pa to mi je najmilije nego bilo gdje, ne znam da li. E, jutro, ljudi moji, evo ja ustala još uvijek s ovom frizurcom, ali se raspadam, ali idemo da radimo test intolerancije, iskreno mali stres, ići ja smo obojim bat krv, malom se zamanta, ali bit će to super, ne znam nakon koliko budu rezultati, znaš ti mama? Ne zna ni ona, vidjet ćemo kad izvadim, pa ću vam javit se kako je prošlo i čuvajte mi fige da mi ništa ne smeta, poskoči smo. E, evo me, završila sam, inače... Iskrvarila, skroz. Inače, ljudi moji, vrhunac, otišla ja i sad ljudi mene izvagali, izmjerili visinu, koran, to je to. Porasla, 2 cm. Jesam porasla 2 cm. I da, sjela ja u auto, nazad govorim, mami, meni samo nije jasno na osnovu čega će oni sad skontat na što sam ja intolerantna jer mi nisu vadili nikad ni ništa. Kako ne kapiraš, ja sam visine i težine, ali nije pametna vaga, nego normalno isto ako kod mene kuće. I zovemo mi njih, koriš, izvinite, ja mama zaboravila krv izvadit. I onda sam se ja tako vratila, izvadila mi je krv iz prstića i bit će za nekih 10 dana rezultat. Što smo ljudi rekli, s obzirom da mi se stomak naduje, da bi moglo biti da mi ne odgovara laktoza, ali o tom potom vidjet ćemo za 10 dana. Ja se nadam da to nije isto, ja jako volim da jedem sireve. Jao ljudi moji, mi došli na doručke, ću sam da vam pokažem koliko sve predivno izgleda i kod Mateja je ovo tako lijepo servirano, ali ja ne volim jaja na oko. Tako da sam izabrala ovu varijantu. Mateja i ja usput ušli u kinesku radnju, ja uzela ovu Nike patikicu. Najde, ne trebuj se. Meni je bila ljepša. Možda prestan se ubacivati. Hajde, pust sada ispričam. Sve za meni je bila bolja jer je realna i uzela sam ove obične crne šnauce i sad čekajte. Zabruzo je Sankar i dao glas. Ja sam uzela još ovaj privještić, mnogo su sladke. Nisam htio da je dam 25 evra na pika pika. Jesam ljuta, znači hoćeš se vrati po pika pika. Ovo je koštalo 10 maraka, ovo je koštalo 45 maraka. Nije se vrati po pika pika. Apsolutno neću. Ovdje prekidam tvoje učešće u ovom. Mateja i ja došli kod bebe sad, a bebe nema kući. Ostavila mi je ključ da odradimo jednu fotkicu kod nje. Sad sam ponjela sve što vam treba jer sam se prošli put morala vraćati po ovu kablo od ringlajta. Evo Mateja ga sad kopča. I ništa, sad sprijem da počnemo fotkat.
ovo je moj kutak za fotkanje. Iskreno preslatko, to je zeleno, još imam i biljčicu, pa sad ne sviđam se. Ovo su kolita koja mi mamitica uzela kad sam još bila mala i to čuva za moje dijete. Gore imam ogledalo još neraspakovano, ima preslatka torbica kad sam bila mala i što je neče ovako nešto se sad i vraća u modu. Doduše ovaj možda mrvicu više dječja radi ovih ručkica, ali ovaj kao fazon, tako da to. E, sam da vam pokažem što je ovdje bio haos, što sam rekao što je bila poplava. Nije bio, još je. Još je haos, bukvalno. Da, oni su doduše sklonili već one pločice koje su bile crveno-bijele, tako da to se tek treba sad raditi. E, da vam pokažem sad kako je ispao laminat. Već su postavili na gornjem spratu, dole ću vam pokazati što je bila poplava jer dole je haos, znači ova jedna soba gotova, ovaj dio isto gotov. I druga soba isto tako u predpredu, duše malo je haos, sve su stvari okolo i to se tek treba sređivati. Ja nisam osoba koja treba da ide s nekim u shopping, rekla sam Matej kako sam vidjela jedan cool sako za njeg u Azelu i sišli smo da on pogleda te sakoje, pa pogledajte ko je kupio muški sako. Ja, prelijep je, ali bio je na popustu 30% popusta, tako da sam ga umjesto 50 platila 35, snimam ga kad dođemo kućici, iskreno je... Ja, maraka, da. Bio je jako cool, onako retro je neka smečka staba, bio je isto tako je, isti mislim kroj, dezin, sve zeleni, ali mi je bio revel, tako da makar mi je bilo lakše da se odluči. Hello, ljudi moji, ja u ovoj debeloj džemperčini, ovaj prilazni period... Pa dobro, joj, znaš što sam malo glasnija kad snimam se, sentila sam da kažem, ovaj prilazni period me ubija, zato što je vanji dalje hladno, isključio su grijanje, budila sam se koliko mi je bilo hladno u kući. Pa zbog smo ključ klimu na toplo, onda ja sam odlučila obući najdeblji džemper koji imam u svom ormaru. I da nemaš čara. Danas imam papuče. Danas je 1. maj. Mateja i ja ne idemo nigdje. Tako da, sad ćemo da pravimo doručak, pogotovo što ćemo da idemo za doručak. Ništa spektakularno jaje. To ništa spektakularno, ja ću... E, ne, sad ću im pokazati ovaj recept, Mateja ne želi da snima sa mnom, tako da ja ću vam pokažem. Iako je većinski on smislio recept, ali pošto ga nema ovdje, ovo je moj recept. Znači, ovako, uzmemo 4 jaja. Lijepo smak, ve. Svarno? Ja s jednom smo zadnju pojeli. Još malo ovoga dajfa kolača. Da, to. Bajramski. O, Mateja. Šta je? 3 jajeta imamo, nema četvrtog. Ne. Dobro, inače uzmemo 4 jaja, ali kad ne imamo, uzmemo 3. Lepa! Dobro, dodat ću malo mlijeka da imamo kaučinski više mlijeka. Što ti dodaš? Mlijeka. Mlijeku u jaja? Jaja, tako ja. Inače, pravimo i kaučinski, nam je malo pa da ima malo više. Okej, to nije recept i ja to neću da jedem. Hajde, ne znam, jaj, razmaženko. Mlijeko, jaja, pesto. Ja tako inače pravim, ja. Kući ćemo se za WC. Sad dodam malo čilija. Ja zadnja dva puta dodala! O, on će mene izluditi, živote moj! Jesam majke mi moje dodala zadnja dva puta čili. Onda stavljam ovo, sam uzela džumbir mljeveni i prilip. Onda stavljamo kurkumu. Prilavni recept. Jest. Onda dodamo susama. Ali nemoj da dodaš susam u to, nego stavim malo da se ispuši. Jes, ali muškarci su vas zavakli. Sam sve primjedne i sam uđenju ko bi vaš žene puno priča, ne. E sad vegeta. Ja jako volim vegetu. Znači ako nešto volim, tu je vegeta. Znači, mislim da tačno mogla vegetu na kašku je. Jeeej. Uzimamo suđuku i to najviše. Ljubo čekam ručak da pravimo čevapi i kobasi. Onda sad dodamo i ovo i prelazimo na suhu šljivu. Suha šljiva nam je najbitniji sad. Stvarno je prelijepa, nekakva meka na bubi, najbolji. Kad naletim na suhu šljiva, ja sretna. Što je dobar svijet. E, nije bilo to sve od sastojaka, se izvinjavam, dodajemo i pesto i bolognese sos. I evo ga, kajgana zvana bučkuriš, znači sve ima unutra. Je gotova, možda na izgled nije nešto, ali stvarno, stvarno preukusno, prijatno. Prijateljeni! I šta idemo ono gledat sad? Jurassic World. Znači, tjera me da gledam dinosaurus, ali okej. I ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog vlogića. Ja ga, evo, trenutno editujem, završavam. Koliko vam je ovaj vlogić bio zabavan, ovaj zostavite jedan veliki like. Pretplatite se na moj kanal i do sljedećeg videa. Ljubim vas sve, puno, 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 mua!